Yeah. We said to another Justin. Yes. Avidi more, take more. Vidi more. Ja mislim da je ovo da ste rojim. Dvije cigle sam. Šta to znači? Da je palo sa zemlje i da se s komada u komadiće, da su se ti stvari. Da sam sušio, da su se to u komadiće. A ovaj nije, gledaj. Ovo je! I ovaj! Tu malo! A teta, ovo nije isto! Gle! Mislim da je tu bio kažun. Kažun? Ja to mislim da, da su prije bila životinje. Ja mislim da su tu bili kraščići. Tu su bile pande. Da! Bila su tu pande. Kakva rupa? Za šta su ta dva škalina? To sam našao. Te vaze, ovo je ravni dio, a ovo je ukrivljeni dio. Čega? Onih vaza. Kako se zovu te vaze? Amfora. Kako? Amfora. Ko je rekao da je to peć? Ja. Zašto misliš da je to peć? Vidiš ovo za tamo. Ko je? Ono rupu. Aha. Vidim, da. Zato jer... Jer su prije, jer je to već odavno bilo staro. Uh-huh. A mislite da ona više ne koristi, da ne peku u njoj više ili? Ne. Koriste da je, ne mogu više, gle. Aha. Pa di onda sada peku? Više ih ne rade. Šta ne rade? Ja sumnje više ne postoje. Aha.